slađina blizina Stanislavu nije ni najmanje smetala. Sinoć je u Litu organizovana žurka, a na njoj su se učesnici maksimalno pustili i njihova prava lica isplivala su u javnost. Tako su u blizini Stanislava Krofaka našla Slađe Lazić, koja je na sve načine pokušavala da pridobije njegovu pažnju. On je na kraju i poklekao. Ona je sve vreme zajedno sa Stanislavom pevala, a ono što kameri nije uspio da promakne jeste da je Krofak odmerio sve obline. Naime, on je, dok je Slađe plesala u par navrata, pogledao u njene grudi i ona je uživala u njegovom prisustvu. Šta će se tu dešavati, ostaje nam da ispratimo.